Jel ovo bilo u redu? Evo, da pređemo onda, ovaj, na, ja vidite, hoću da budem kratak, koncizan, to nije ovaj, moj običaj, ali... Da. Eto, ovaj, i ovo ću da kažem kratko, ovo je jedna fenomenalna priča o narodu. Šta je karakteristično za Etrurce? Iza njih je ostalo svašta. Bogata civilizacija, antički Rim je u stvari nastao na etruskoj civilizaciji, ali oni su za sebe ostavili pismo koje se čita, ali se ne razume. Šta to konkretno znači? To znači da mi čitamo tekst i čujemo zvuk tog teksta, ali ne znamo šta čujemo. To je lepo. A zašto ne znamo šta čujemo? Zato što ne želimo da ga povežemo sa srpskim i sa slovenskim jezikom i uopšte fondom srpskih i slovenskih reči. Bilo je nekoliko naučnika naših koji su se time bavili. Da vidimo da li će sada radi, neće. Ajmo. Evo ga. To je Etrurija. To je centralna Italija, Toskana, Arno i Tibar. Tu se znači nalazi Toskana, to je ono što Englezi zovu Chianti Shire, ali bogati Englezi dolaze tu, beže normalno iz Engleske, ko normalno hoće da žive Englesko. To je normalno. Ovo je sad jedna sličica koju sam ja radio. Možete sami da vam ja ne čitam. Znači, oni su sebe zvali Rasena i ovo su njihovi gradovi. Ništa nisam menjao. Samo sam napisao azbuku. Eto, pogledajte sami, ja ću malo isto da gledam s vama. Interesantni su ovi, na primjer, evo mogu samo da vam akcentujem. Recimo, kosa. Baš me interesuje šta to znači na italijanskom. Ili rusele. Ili vola tera. Šta bi to moglo da znači? Aha! A volci? Ne mogu da se setim. I tako. Ali, videli ste to, ima svašta tu, ali evo ovaj grad ja najviše volim, koji je blizu Rima, Cere. Zato što od tog imena dolazi izraz ceremonije. Oni su bili poznati po kultovima koje su uneli u kultove starog Rima. I ima zapisano, kad su Etrurci bežali iz Rima, poneli su te neke njima važne predmete, kultne, i vratili ih u Cere. Mi ne znamo šta je to. Ali možete zamisliti. Evo još samo jedan, ovaj, evo osti. Ostija, usta. Idemo dalje. Ovo je prikaz najstarijeg Rima iz doba kraljeva. Ono što je, recimo, dobro znati da Tibar ne teče, vidite, stari tok Tibra je bio ovde, a ovo je novi. Opa. Ovo je ta čuvena izola Tiberina, Tibarsko ostrvo. Ovde su živeli Etrurci, a ovde su živeli ti ljudi koji su sebe nisu znali kako da zovu. To je interesantno. Ima kod Plutarha, kod Tita Livija, koga ne mrzi da nađe, oni nisu znali kako sebe da zovu. I zabeleženo da je Romul rekao, pošto on ima tu jednu bandu od 200-300 momaka, koji su tu krali, terorisali taj kraj, on je ovako razmišljao, pa kaže, mi smo samo muškarci, nestaćemo ako ne nabavimo žene. I nabavili su žene u Sabini ili ka Srbinjanima tamo. To je isto čuvena priča i tako je nastao rimski narod. Populus Romanus. Inače, Romul i Rem, njihova majka je bila vestalka. Šta to znači? Da je bila vestita, obučena, zavetovana na večno devičanstvo. Međutim, ostala je trudna. Kazna je bila smrtna kazna. Međutim, ovi, da kažem, ljudi
zaduženi za bezbednost, kad su počeli da ispituju kako je ostala trudna, ona je rekla, pa nisam ja kriva, silovao me Bog Mars. U to vreme ljudi su verovali u Boga, nije kao danas, i oni nisu tu hteli da se mešaju. I pustili su da se rode deca. Ta dva momka, Romul i Rem, osnovali su Rim, posle toga je Romul ubio Rema. Isto stari taj recept koji se provlači kroz sve civilizacije o bratoubistvu. Ovo je isto jedna dobra priča koju, da bi sklopio ovu priču, bilo mi je potrebno 5-6 godina. Vidite, ovde su živeli ovaj grad, Rimljani su tako zvali, nisu govorili Rim, nego grad, a i mi kažemo idemo u grad. Evo vidite, ne kažem idem u Beograd. Latini prisni. Ja sam pretpostavljao da to ima neke veze sa srpskim jezikom. Priski, prisni. Ali nisam mogao to da dokučim. Trebao mi je, da kažem, kontrolni uzorak neki. I da vidimo da li ima... Morat ću ovako da prelistam, izvinjavam se. E, evo ga. Čitajući, slučajno imam ovde u torbi, evo mogu da vam pokažem kako izgleda knjiga. Ja sam za nju pre nekih 20 godina napisao predgovor, nema je nigde. Štampo je Glas srpski iz Banja Luke. Doktor Ranka Kujić, crveno je belo, srpsko-kelske jezičke paralele. E, tu sam našao kod nje da u kelskom jeziku per sign, vidite, znači, umilja to dete. Zašto? Zato što ga majka drži na prsima. One koji nam je najprisniji, ona je na prsima. Mislim, to ne mora da se... I onda mi se upalila lampica da je jedan etruski kralj se zvao Porsena. A imamo i takozvani latinski izraz persona. To je osoba nama bliska koju poznajemo. A sada kad kažete persona, to je nešto neodređeno, može biti bilo ko. I evo dao sam ove, da kažem kao neke paralele, da po delovima tela ljudi dobiju ime. Ne znam, kao Glavonja, Glavurtić ili ima neku izraslinu na čelu, pa Čvorović i tako. I ovo je jedna lepa karta koju sam radio. Ovaj deo u antici, znači prsti, kako bi danas rekli i ovom deo čizme, ovaj špic, ris, zvao se bukvalno ovako, vojnotrija. Nema objašnjenja ni u grčkom, ni u latinskom jeziku. Zašto kažem u grčkom? Zato što su ovde bile Tarent, Turi, Kroton, Lokri, sve ovamo, Sirakuza, Agrigento, sve su to bile grčke kolonije. Počeli su tu Grci da se naseljavaju, što se zna, u 8. veku pre naše ere, ali ovde su bili Feničani u ovom delu. I Panormo, današnji Palermo, pripadao je Feničanima. Stara, prastara fenička kolonija, koji su dolazili tu iz svojih kolonija iz Severne Afrike i Španije. Iz Kartagine najviše. I iz Nove Kartagine u Španiji. E sad, zašto je ovo vojnotrija? Zato što se na starom grčkom, jednom od tih dijalekata, vojnos zvalo vino. U stvari, vojno samo ima onaj grčki nastavak s. Ima dva objašnjenja. Piće nije moglo da dobije svako. Čuvalo se za vojsku. I kao dezinfekcija kad se meša s vodom, ili od toga što su, kažem, one vreže vina uvrnute, vinove loze. I mi kažemo za čoveka koji je kriv i vin u starom srpskom jeziku. Mi ne koristimo tu reč vin, ali koristimo reč nevin. Nije kriv, nego je prav. Eto, možete malo da razmišljate o tome, da ne preterujem s etimologijom, ona je teška ovako kad se
čuveni, ovako ću da počnem, čuveni češki lingvista Beži Hrozni, možda i najveći ikad rođeni paleolingvista, on je dešifrovao pismo heticko bez kontrolnog uzorka. Šta to znači? Nije imao bilingvu kao Šampolion ili drugi neki ljudi, nego je samo gledao u kamen i gledao u kamen godinu dana i počeo da čita. To je neobjašnjivo, ali tako stoji u njegovoj biografiji. Ako vam se pruži prilika, nekad pročitajte, fantastična knjiga. Ovo su Hetiti. Ovo su prikazi stari 3.500 godina na kamenu. Šta odlikuje Hetite? Pa nose opanke, imaju dvoglavog orla, imaju i neke simbole koji podsjećaju na Ocila. I čitavu onu, što posle nalazim u lažnoj priči, da kažem da je ovo, ne znam, dvoglavi orao, da je vizantijski, uopšte nije, evo su Ocila ovde. Šta bi moglo da budu Ocila? Ono što jesu, što se praktično do juče istorijsko smislo koristilo, pribor za paljanje vatre. To je vrhunska tehnologija. Znači, onaj koji može brzo da upali vatru, on je taj. To su danas hakeri. Pa da, ovo je, da kažem, jedna primitivna predstava da onaj koji vlada, on stoji na ovim počinjenima. Naravno, on, to je samo tako prikazano. Međutim, da, tu su neki lavovi panteri, vidite, ovo je rep, i da ti vladari nose nešto što bi moglo da liči na rep tih nekih velikih mačaka. Jel vidite? Interesantno. Lavovi. Lavovi. Ovo je, znači, pre 3.500 godina. Dvoglavi orao, opanci, Ocila, što su nas učili, pričali da smo dobili Ocila iz Vizantije. E, sad smo opet u Italiji. Etrurci, opanci. I to čizme. Znači, nije neka sirotinja, vidite, ima duboke opanke. U to vreme, evo je, nema. U ovo vreme, to je 8. 7. 6. vek pre naše ere, Grci uopšte nisu imali obuću, verovali ili ne. E, lavovi, sad da me ubijete. Ja ne znam da li je ovaj lav iz Turske, a ovaj iz Italije, ili obrnuto. Šta je bitno? Bitno da su oba procenjena na 8. vek pre naše ere, da je jedan nađen u Turskoj, a jedan u Italiji. Što nam dokazuje da je postala i druga se oba tih nekih Hetita, nazovite kako hoćete, ali samo ovo još da vam kažem. Beži Hrozni je rekao da su Hetiti sebe zvali Našili. Ovo Hetiti, to je naučni izraz. Kao što je naučni izraz Vizantija, koji se nikad nije koristio. To je bio Rim. Vizantija je izmišljena mnogo, mnogo godina i vekova kasnije. Kao izraz, naučni. Znači, opet imamo te lavove i to je jedan dokaz da, znači, da su bile najmanje dve seobe, jedna u 12. veku pre naše ere i jedna u ovom 8. veku. I to ima kod antičkih pisaca, može se naći, iskopavanja. E, ovo je interesantno i neću više da davim. Ovo je klasična etruska grobnica. Ima ovde mera. To je kao jedna soba, recimo 5 puta 5. O, ovo je prilaz. Ovo je spreda, ovo je odozgo. Zašto je to bitno? Etrurci su to kapirali da čoveka tu kad sahrane, on ima tu sve kao, kao ovi naši seljaci, što ima sve, ima šporet, mikrotalasnu, mobilni, to je isto bilo Etruri pre 2800 godina. Samo što oni nisu imali plazmu, nego su stavljali po zidovima štitove, mačeve, bogate skupocene, pehare i to. E sad, u čemu je fazon? I, evo, završit ću. Sad, kakvi su Italijani? Treba to pokrasti, ali ne znam gde je to. To je po šumama. Razumete? Jedan se seti
A to ima kod, mislim, kod Zamarovskog, Poljaka. Poljak ih provalio. Jedan Italijan imao je avionsku sliku, slike crno-bele, Italije iz aviona američki. I on je provalio da je negde bleđe. Nije tamno sivo, nego svetlo sivo. I onda je on izlazio na ta mesta i provalio da su to grobnice. Jer je, vidite, tanak sloj zemlje iznad. Nema dovoljno vlage, brzo se suši i tu je slabija vegetacija. Ima oko 2000 tih grobnica. Međutim, jedno 1500 je već bilo opljačkano ko zna kad, pre 2000 godina. To su Rimljani to otvorili i odneli sve, kad su zauzeli Etruriju. To je bilo u 3. veku pre naše ere. I šta se setio Italijan? Genijalno. Pošto je on siromašan, treba platiti radnike. On se setio da buši rupu ovako. Zzz. Pa onda spusti cev, da se ne obrušava zemlja. A onda kroz tu malu cev spusti onaj mali fotoaparatić sa sijalicom. I škljoca. I ako ima nešto, onda iznajmi radnike. Jer je siromašan, ali onda se obogati. Tako da je priča ima srećan kraj. Evo vidite kako ti zove. Ovo je unutrašnjost grobnice, to je čuvena ta natpis Ala Sipa Žerna Peruna, što je Bilbija pročitao, tako vidite ovde. Hop. Evo ga. Ala. Sip Žer. I tamo nešto. Vidjet ćete, posle ima to ovde nejasno. Evo vidite, ovo je jedan klasičan taj ulaz, kako izgleda. Znači, kao kuća, samo što je pod zemljom. To je trebalo i probiti, vidite kako je to urađeno kvalitet. Vrhunski sve, stvarno, ja sam oduševljen. Ovo je čuvena prikaz jednog bračnog para, oni su očigledno mladi napustili ovaj svet, ali vidimo kako su izgledali. Mislim, taj jedan tip Etruraca je tako izgledao. Jezik, malo sam spomenuo kakav je jezik. E, ovo je interesantno. Ovo je udžbenik za etruske vračeve. Oni koji pogađaju šta će biti, kakav će biti ishod žetve, rata, zdravlja, svega. I ima grčka reč jater za lekara i jeter, starija varijanta starogrčkog. I meni to ličilo na jetra. Čemu je služila jetra? Životinja. Mada, moguće da se koristila nekad i jetra ljudi. Ali ne bi se o tome, to je strašna priča, već je kasno. Za neka mala vraćanja dnevna koristile su se džigerice malih životinja, pilića i tako. A za veće ovce, goveda i tako. I vidite, ovde su ispisane na etruskom pismu koji segment čega šta pokazuje. To je kao neki podsjetnik. Ili za ove, nove ove koji uče. I onda sam ja dao neko rešenje da bi moglo to etruskom, tuskom što se koristilo u srednjem veku, da dolazi od srpske reči jetra. Jer dijagnostika se radila preko jetre. Sad kako, ne bih znao da vam kažem, ali pretpostavka je da se sve što ima u jetri, da se nalazi u čoveku. Pa onda on vidi da li je nešto dobro ili loše. Kao makro i mikrokosmos. Dobro, pismo. Evo ovde jedan pečat koji je Sveta Bilbija pročitao kao šti, šta, što, šte. Čitaj kao što je napisano, na primjer, eto. Ono o Vuku Karadžiću, evo. E, ovo su, da kažem, primjeri pisma. Evo, ovde je složeno u jednu liniju. Čita se s desna na levo. I on je to pročitao. Ala, žer, sip, ne, na, peruna. Ja nemam razloga da ne verujem, ali sam i skeptičan. Jer ja ne mogu svoj rukopis da pročitam ovo. Nisam dobar za ovo odgonetanje. I pisali su i u krug. Znači, počne ovako,
i interesantno. To su primjeri. Paralele, hvala na pažnji. Eto, prošli smo na blic kroz dve, da kažem, možda čak i suprotstavljene teme, ali ima jednu dodirnu tačku, to su one etruske ploče u Ženuvu. Eto, sad, što kažu, pitajte. A mogu ja kao... Član politbiroa. Politbiro, pa zapali. Imamo li neke zapise za 6. i 7. vek, gde smo mi po konvencionalnoj istoriji porušili te... Ja, da. 6. i 7. vek naše ere. Nema. Mislim, odakle nema. Sve to tu? Nema. Nema nikakvu dokaze. Zari malo o paraleli da. Knjige na Rodina. I pod pregenka se ljudi stane. Pa, ako gledamo, što bi rekli, mladi tajming, kada je izašla knjiga Kraljevstvo ili Carstvo Slovena, 1601. Već tamo 1603. četvrte, ko izlazi odgovor na to. To je, znači, videla se opasnost od Kraljevstva Slovena, koji prikazuje Slovene kao jednu veliku razuđenu civilizaciju, ili veliku civilizaciju, a polovina knjige je o srpskim vladarima. Od nekih 530 strana, jedno 250 se bavi srpskim zemljama i srpskim vladarima. I u tom kontekstu opisuje katolički pop. Pretpostavka, pošto je bio Dubrovčanin, u to vreme Dubrovčani, iako su bili katolici, bili su Srbi. To valjda, mislim, može svako da razume. Katolička crkva je grozničavo morala da napravi odgovor na to. I verovatno tada se čudom otkriva spis De administrando imperio, o upravljanju imperijom, koji opisuje događaje iz 7. veka, a pisan je u 10. veku, a otkriven je u 17. veku. I to je istorijski izvor. Tako da, vjerojatno, to je odgovor. Jer ono što je interesantno, a to može svako da se osvedoči, meni su skrenuli ljudi pažnju koji su okretni na internetu, da su ulazili i gledali su Kraljstvo Slovena na Wikipedijama raznih zemalja. Recimo, kod Poljaka to je grandiozno veliko delo. Zašto? Zato što glorifikuje Slovena i oni se tu osjećaju, to im je blisko. Katolik je pisao, tako je. A s druge strane, kad pogledate šta su rekli Englezi, Italijani, to je nešto sasvim drugo. Još Italijani, da kažem, pošto je pisano na lepom italijanskom jeziku, s početka 17. veka, koji je praktično ono, kao današnji tekst, lepi rukopis, onda vidite da ima pet istina o Kraljevstvu Slovena. Pet različitih kritika. Pre nas su svi preveli, pre Srba, Kraljevstvo Slovena. Mi smo poslednji preveli. 1968. zajedničko izdanje Bigza i Srpske književne zadruge bavilo se drugom polovinom knjige. Prva polovina gde se pominju vandali, njihov jezik, gde je dao Mavro Orbin vandalske rečnike, s koga se vidi da su vandali govorili slovenskim jezikom, to je odbačeno kao budalaština. Ali to je bio jedan recept koji nije korišćen, samo prvi put kada je u pitanju Mavro Orbin. Recimo, to je uređeno sa knjigom Rebeke Vest. Da je prvi put kada je štampano od 1000 strana, na primjer, štampano je 300 ili 400. I još nekoliko tako stvari koje su, kad su prevođene, prevođene su malo ili su čak menjene. To je bila normalna stvar. Mislim, u nenormalnosti normalno. Tako da, što se tiče
tog porfirogenita, ja sam ubeđen da je to neko vrlo školovan izmešao istinu i laž. Jer kad se pravi neka lažna biografija, onda mora da se ubaci neke stvarne događaje. Bez obzira da li je to životopis, ne znam, jednog čoveka ili naroda. Tako i ovo, a pošto su Srbi u srednjem veku bili velika opasnost za zapadnu civilizaciju, što danas ljudima izgleda nemoguće, a govorio sam o onim velikim nabavkama oružja. Zamislite kad naruči 1500 šlemova. Čekaj bre, za koga je to? Ne znam, 2000 grudnih oklopa. Mačeva, ne znam se broje. E, to je to. Znači, opasnost i treba jedan veliki, ja kažem, sad ću govoriti o Slovenima, pošto je takav naslov. Ili Renjo de Lislavi. Carstvo Slovena. Rusi su preveli kao carstvo Slovena. Jer oni i, sad ekskurs na ekskurs, sedam rimskih kraljeva, mi kažemo, Rusi kažu sedam rimskih careva. Što kao guraju tradiciju carstva. I ima sad i tu definicija šta je carstvo, šta je kraljevstvo. Najjednostavnija definicija je kraljevstvo dokle jezik, a carstvo dokle mač. Znači, to je prosto. Su bila carstva ogromna, kao Džingis Kanov, nema veze s mozgom. Eto, ubeđen sam, kažem, da taj porfirogenit je napravljen kao odgovor na kraljevstvo Slovena. Sve nepoznato. Ne zna se ko je pisao, zna se da je kasno pronađeno. Prepis je iz 17. veka. Nema originala. Možemo da kažemo to za sve stare tekstove. Da nemamo original iz tog vremena. I stvarno nemamo. Recimo, povest Drevne Rusije. Nestorova hronika, iz, otprilike iz vremena knjeza Lazara. 1377. recimo. A govori o vremenu na prelomu stare i nove ere. Tako počinje. Još ranije, ali da kažemo, kad govori o seobama Rusa, sa Dunaja, znači iz ovog našeg kraja, to je pisano 400, 500, 600 godina kasnije. Odnosno, sačuvan je prepis. I to je problem. Onda ne znamo šta da mislimo, šta da verujemo. Eto. Dobro, pitajte još nešto. Dobro. Dobro. Pa jesam, prosto je, ovaj, to je masonski hram i vidi se, ima i slika čak kralja Aleksandra kad udara srebrnim čekićem kao postavlja kamen temeljac. Nisam to hteo da stavim. Nije, mislim, nije interesantno to ništa. Ova istorija grada mi je bila, ali je ta zadrtost kralja da se sruši, nevjerojatno, nevjerojatno. I interesantno je, to nisam pomenuo, tu paralelu, da je isti čovjek, taj Meštrović, rušio i za kralja i posle za Tita, kad je rušio Lovćinu. Isto podizao nešto, ne znam se šta. Inače, bila je, ne mogu sad tačno da kažem, godina, u Nemačkoj su Hrvati organizovali izložbu Ivana Meštrovića. To je bio totalni fijasko. Kao prilike niko nije došao, nema ga ni u jednom, ni u jednoj istoriji umetnosti 20. veka. Ne postoji kao vajar uopšte. U tim evropskim prikazima. To, recimo, dosta govori. A samo rušenje je ono, baš iživljavanje. Da dovedu vojsku, pazite, u razrušenu Srbiju, koja je u to vreme, 1934. tek se oporavlja on, u okviru kraljevine Jugoslavije. Vi gradite to nešto ludilo neko. Za stravičnu cifru. On je dobio samo za nacrt 3 miliona dinara. To je ogromna cifra bila.
Recimo, velika plata je bila 1000 dinara. Pa vidite, ovaj Đurđe Bošković, koji je napravio ove nacrte što ste videli, on je čekao da dođu Nemci, da može da objavi to u arheološkom časopisu u Starinaru 1942. Znači, u 34. do 42. 8 godine morala prođe i da propadne država da bi mogla da izađe u stručnom časopisu. Samo prikaz grada. Znači, to je jedna nezamisliva strahovlada. To je posle prepisano u komunističko vreme. Znači, crne liste, sve to. Jer ovaj što ga ja zovem Ćopavi, on je došao na gotovo. On je samo prepisao od kralja Aleksandra sve to. Znači, Srbi da budu potpuno potisnuti. Jeziva je to priča. Zvanična istorija je utvrdi kako su, jel te, Kirilo i Metodije, na kratu, Ja sam pitao pokojnog Đorđa Jankovića, arheologa, šta misli o Prizrenskoj ploči. Kaže, on nije video Prizrensku ploču. Pa kaže, kako ima fotografije? Pa kao, ne znam, nije mi to jasno. Nije to priča o tome. Ima na dva, tri jezika. Ima ovde u... Ne, ovaj... Evo ovde ima Prizrenska ploča. Evo vidite. To su stvari kao triptih. Tri nadgrobne ploče spojene u jednu. I evo ga ovde. Praot Cem. On kaže nije video ni otisak na papiru ni ništa. Ne znam šta da mislim. Evo i ovde na zadnjoj strani. I ne znam se gde je ta ploča sad, da li uopšte postoji to. Ne bi me čudilo da je usitnjena. Pa oni su, mnogi su putopisci videli i naši i strani, recimo, kako, za vreme ratova, da, recimo, ove okolni neki ti narodi uništavaju naše crkve. Razbijaju freske, grebu, natpise i tako. Da bi se jednostavno izbrisalo sećanje na to. Tako da, oni to kad izribaju, na slici može da bude bilo ko, kad uklone tekst. Tako da, mislim, nažalost, to je opšte mesto. Ima mnogo, mnogo tih primera. Pa ima u žitiju Ćirila i Metodija, Konstantina, da kad je došao na Krim, da doneli su mu neke knjige na nekom jeziku, kao kojegotski, ali isti je kao slovenski. I on je to počeo da čita. A nikad nije kao vidio to. I onda je čitao. Ja sad počeo sam ponovo da čitam žitija. To mi je tu super, ima divnih stvari. Tu je stvarno, jer to ovi naši istoričari uopšte ne koriste. To za njih nije istorijski izvor. Znači, žitija nisu istorijski izvor. Petvoričarstvo. Da, kao to su budalaštine. Dajte još malo, imamo vremena. Reci. Kaj zbog čega je župan prestao da bude funkcionalan? Mislim, kopala se ruda, a bio funkcionalan. Da. Pa Žrnov je imao smisla dok Turci nisu 1521. Zauzeli Beograd. Jer oni su sedeli u Žrnovu i gledali su ka Beogradu. I stalno su tu smarali Beograđane. I jednom je izašao, a tu kako se mešaju slojevi latinski i turski, kao Avalom Žrnovim je vladao neki porča, a to je porkus, neki krmak, kao svinja. To je inače običajno ime kod Rimljana bilo. Ima i u Dečanskoj povelji. I srpsko ime je svinjoglav. Lično svinj. To su roditelji, da. Baš se slada ko prase. Tako da porkus je standardno latinsko ime. I onda vjerojatno nekom deformacijom porče. Taj porče kao bio neki bandit turski i vidio jednu devojku na Savi kako zahvata vodu. I on se sjuri konjem i čapije i na konja. A to vidi iz Beograda zmaj ognjeni vuk.
istušti se za njim. I kad je Porča video da će zmaj ognjeni vuk da ga stigne, on baci devojku s konja, međutim, zmaj ognjeni vuk ga juri. A Turci i Žrnova, kad su videli da će ovaj da uleti u tvrđavu, zatvore kapiju i Porča ne može da uđe i ovaj ga iseče tu ispred njegovih drugara. To je priča o Porči od Avale i zmaj ognjenom vuku. Ali, u stvari, ti izmešani slovi u stvari nam govore čemu je služio Žrnov. Znači, za maltretiranje ti nisi mogao ništa. Kao na dlanu se vidi Beograd. Danas je to teško zamisliti. E, još nešto sam hteo da vam kažem, ali mnogo to ima teme. Znate kako Avala ima onaj povijarac, pa gore je bio Žrnov, pa onda pad, tu je Toranj, na onom nižem brdu. E, rekao mi jedan stari arhitekta, mislim da je umro, to je dobro znati, da Toranj uopšte nije pravljen za televiziju, nego da bude relej iz Moskve, pa ne znam, preko Mađarske, pa Čota na Fruškoj gori, pa verovatno na Avalu, da ide telefonska linija na šestu flotu, crveni telefon. A kad su već napravili Toranj, što da ne bude i kao TV predajnik. Ali, zašto ideja ovo uopšte što pričam? Kad su počeli da zidaju temelje, srušili su neku trospratnu zgradu od cigle, da bi došli do čvrstog tla. I to je sve nikad nije javljeno, zataškano, sve je čao, zdravo, doviđenje. Mislim, ne verujem da je taj deda živ sad. Ali eto, tako mi ljudi kažu, pa onda, što kaže, eto, dobro je znati. Jer Avala, pošto ima rudnike ispod, ona je sva izbušena. Tu i dan danas vode studente rudarstva. Bio sam u Zrinjiću. I sad kad vidim naš artefakt iz Zrinjića i iz Krita, nema šansa da ga ne spoznaš. Ali, na Kritu ima ih više, mnogo više. I bilje sam po prvi put ova Krinca na Zrinjiću. Po prvi put, nešto mi se kao se kao. Ali bilje se Krinca. Bilje se pa su Krinca su znači. Na ljudima. Pa to je puna Mesopotamija. Videli smo i kod Hetita. Ima ta neka krilata stvorenja, kao čovek, ali ima krila. Sad dolazimo na onaj teren u letećem čoveku. A inače, zna zašto ima mnogo više na Kritu? Zato što je guverner Krita bio Arthur Evans, arheolog. Ali on je kao mlad čovek prošao kroz Srbiju. Kroz srpske zemlje. Jer on je bio, kažem, ozbiljan obaveštajac. I onda su Englezi uvek u svakoj deceniji moraju da znaju tačno šta se događa na terenu i slali su ljudi. A oni su i izvukli iz Vinče sve što su mogli. Vinče, Lepenskog vira, to je sve pokradeno odmeto. I dan danas se krade. Pa da, verovatno je to sa Krita mlađe. Krit je dosta nastradao u, mislim, 15. i 16. veku pre naše ere. Kada je eksplodiralo ostrvo, što ga danas zovu Santorini. I onda su ti talasi uništili civilizaciju kritsku. Mislim, propastili je da ne može da se odbrane od spoljnih neprijatelja. Da omogući da dođu ti neki drugi. Ali, Krit je prepun naših toponima. Srpskih. Kao i cela Grčka. Sad ne mogu da vam kažem tačan podatak, nije ni bitno, ali u pitanju su hiljade toponima koje su promenjene za 200 godina. U stvari za manje, za 100 godina. Koje su čiste, srpske ili slovenske, kako god, sad je to nešto drugo, Grčko. To je proces koji je opisan onako na jednoj strani, u jednoj fus noti u knjizi Dimitriosa Petalasa. Imenima i nazivima slovenskim na Peloponezu bez toponima, pošto su toponimi otprilike svi slovenski. I on je rekao da Grčka država poslednjih 200 godina menja. Mislim, to sad već se zna i tačan broj koliko je promenjeno. To ne može se sakriti, uzme se stara karta i nova. Geografska je topografska. I vidi se. Zašto jedna reka koja se zvala Kriva, sad se zove Griva?
tako da eto. Niste ovaj baš nešto. Hajde, ti si dobar govorđija. Moraš da znaš jednu stvar. To je iz Slovenije do prije neke, ne znam, 400-500 godina, kaže, kad je Islam došao i utvrdio se po Rusi, kaže, svi smo se mi pozivali na bić, bić i bić. I po legendi smo došli na koju sabrnicu. To je to što sam došao. Pa nije ništa to neobično. Mislim, to je meni, kako ti kažem, meni je to normalno. Za obične ljude koji se ne bave time decenijima, to je možda izazove šok. Znaš. Pa nema to veze. Znaš. Da. To nema veze. To naići i to, to imaš i sad tragove u mnogim evropskim jezicima. Znači, to kaže vič. Znaš, kao veštac. Da li je to dolazi od onog našeg ić ili od onog koji je vičan, koji je veštac? Priča, dajem primere, ja znaš, ono, iz raznih jezika. Imaš neobjašnjivih stvari. Ti danas kad kažeš, evo sad je najnovija je kampanja nekih 140 pripadnika Bečko-Berlinske škole, da su istoričari, istoričari umetnosti, čak ima i neki kao teolozi. Potpisali su neku peticiju protiv mrtvog Miloša Milojevića i protiv nekog udruženja Miloš Milojević. Jer oni propagiraju Miloša Milojevića, koji je inače bio akademik. Tamo ima 140 ljudi se potpisalo, od toga jedno 33-34 doktora tih nauka nekih njihovih. Sad ti vidiš koja je to kampanja, ali to govori o njihovom strahu. Što bi neko udruženje tamo iz Crne Bare, tamo u Mačvi, ljudi, ono... Da. Što bi ono bilo opasno za ove na filozofskom, filološkom fakultetu? A čovek umro u 19. veku, čovek. I tamo su naveli šta im smeta kod Miloša Milojevića, a konto ovoga što si rekao, ne ići pa tamo, što su Srbi dodijavali Kinezima. Čovek napisao, jer je to pročito negde u nekoj arhivi Rusko. I sad kažu, oni su to proglasili za glupost. A sad ima neki Rus, pošto ja se nekad čujem sa ovom ženom što je prevela ženu na ruski, Savom Rosić. Ona je prevela neku ogromnu knjižurinu rusku, ovako nešto. Zove se Ruska Kina, taj pisac je neki Tjunjajev. I on sad, analizirajući kineski zid, objašnjava da je u stvari kineski zid služio da se odbrane ovi sa severa. Od Kine ili ti koji su živeli u Kini. Znači, mi sad živimo u vreme totalne revizije istorije. Sve mora da se pogleda ponovo, ali čovjek mora da bude otvoren u gumu. Ima tu svašta, ima tu i, razumeš, i prevara, mešetarenja nekih raznih gluposti. Ali vrlo, da kažem, je poznat proces kako može da se odvoji žito od kukolja. I sad taj Miloš Milojević, on je kriv. Potpisali se tamo njih 140. Pogledajte, mislim, ima spisak, to je smejurije. Smeta im udruženje iz Crne Bare. Ko je to? Ali to je strah. Jer će da im se sruši ta čitava lažna građevina. Pritom, taj Miloš Milojević je u to vreme imao najveći skup diploma. Pa da. I bio je član toga što se danas zove SAN. A tad se zvalo Srpsko učeno društvo. A sutra će se zvati da ne kažem kako. Anagram od sanu. Eto. Dobro, ljudi.
Hvala lepo.